Русия е спремна да първа употреби нуклеарне ракете, ако постои реална претня по постояние Земје. Ово е изјавио посланик Државне думе Алекси Журављов. Он је објаснио да Америка чини све да започне трећи светски рат, покушавајући да увуче Европу у сукоб са Русијом како би искористила ситуацију и изашла из унутрашње кризе. Русија може да изврши први нуклеарни удар. То ће се десити ако постоји претња по постојање Руске Федерације, објаснио је Журављов.